konflikte bez mene. Ne, ne, ja kad bi najviše volao da ona meni ne prilazi, da mi ne prilazi uopšte, da mi se ne obraća, pa ćemo da vidimo. A isti je svaki put... Ali koji je konflikt ovo zbog mene sad? Da, brate, zato što sam u odnosu opet nekom s tobom. Nije nego zato što si me prozivo. Za tebe. Ma zato što si rekao, ona skočila na tebe zbog toga. Zato što ti ideš mene provociraš oko kuće i ja ti kažem, nemoj da te prebijem. To ti kažem. A ja sam te udario ovde jednom. Ne. To su samo objektuje, kažem. Ja i zato ona rekla. Mene do ludila dovodi, razumeš, ja se sklonimo nje, ona mi plaće, ide za mnom, vamo tamo. Ja se odvojim u krevet, ona meni dođe u krevet. Ja joj kažem, pusti me, ona neće. Svi vide kad te zna poludi, a kad me provocira, niko to ne vidi, jeli? Kad svi to vidi, pa tebe svi brane, čoveče. A ko me brani, ne treba niko mene brani. Ne, iskreno smatram da evo ni ovaj konflikt nije zbog mene. Terza tako reaguje, uvek tako ima neke reakcije. Bože, sačuvaj, pa se iskulira, pa se smiri, pa izgladi svoje odnose sa ljudima, što je meni isto okej. Okay. Prosto takav mu je temperament da ne može da ne odreaguje. Jako teško podnosi svađe, krene da vređa, ne zna drugačije da se ponaša. Kako, kakvi su ološi dobro i prolaze? Neka, ma dobro vređati. Ološ do ološa. 90% kuće ološa. Tako da iskreno mislim da mu je naišao neki period kao i meni što je naišao. Nije pa meni, pričali, ja sam lagan skroz. Pa su pričali da mene radi reality, da se ja svađam s ljudima zbog realitija. Evo iskreno mene sad tu nešto... Znaš koliko me sad ne interesuje da se svađam? Nije mi taj gaz, nije mi naš raspoložena sam. Nije tebi gaz da se svađa s drugima nego se ide kod mene da mi jebe mozak, da izvineš. Razumeš? O tome je problem. Što ona mene ide, zapitkuje, smara, podbada mene, a bole uvod za dve ljude. Koji tebi kriv sa što sada ona treba da se svađa? Daj bre, odjebi ti, lady. Ona treba se svađa sad s ovim ljudima, kad nije sa mnom. Pa da li sad mi se ne svađa? Nema Terze, daj udri po Terzi. Zato neće nikad biti sa mnom. Gorane, možda se bude svađa za 5 dana. Tebe sad boli što ona neće da uđe u konflikt sa lady da tebe odbrani. Ma ne mora da ulazi, ma ne treba ona mene da brani, ona mene nikad nije ni branila, ona mene samo pokopa kad ustane, kad se ja svađam s nekim. Razumeš, ona mene napušava. A ne bi to. Ne, ona sad treba kad je slobodna da se svađa s ljudima. Ali ja ne mogu na silu, Gorane. U vezi onda se, da, razumeš. U vezi, neću na silu da se svađam. Dobro, ajde, stani da kažem. Ni ti meni ne daš da kažem. Ne, nego sam joj rekao neke stvari da ona sad, ona kao menja, misli da ću se ja pomiriti. Ja se neću pomiriti nikad. Nije tačno. Nije tačno, Gorane. Nego ja sam toliko istrošena od odnosa sa Terzom i razmišljam o tome. Mene stvarno mi se ne svađa sad ovde s ljudima. Apsolutno se ne svađam s ljudima, niti ću se svađati. Nešto tu mi daš kao hoće se pođeći sa mnom, stvarno mi... Ne mogu na silu da se svađam. Nisam nervozna, nisam ništa. Verovatno, dok sam bila u odnosu sa njim, verovatno sam imala tenziju od tog odnosa, pa sam iskaljivala besno na druge ljude i sve mi je smetalo. Sad mi stvarno ne smeta ništa. Možda mi za 5 dana bude smetalo ili kad uđem u PMS ili nešto. Sad mi stvarno niko ne smeta u smislu da mi se nešto svađa. Tako mi je, ne mogu na silu se svađati, što ne kažem da za mesec dana neće opet krenuti, pa će bude da sam se upalila na reality. Sad me ne interesuje, kapiraš? To je to. A da li misliš da je to upravo to ono što njega najviše nervira, što se ti upališ verovatno samo kad, ajde da tako ću reći, samo kad misliš na sebe, kad tebi treba, a ne kad misliš na njega? Pa istina je to da ja sam dosta više razmišljala o sebi nego o nama u tom odnosu. To jeste istina. To ne mogu da kažem da nije, ali ne mogu. Ja sad, znaš, nisam se ja tad svađala. Ja sam svoju bes iskaljivala svađajući se s drugim ljudima, verovatno u tim momentima. Kad je nama veza bila katastrofa. To je to. Ali ja ne može da dođe, znaš, on sad govori samo da on vređa ljude zbog mene. Nije istina, on sad svakim kad se posvađa, on tako reaguje. Prosto, on igra tamo taj futbal, taj teren i to on je naučio tako priča s ljudima. On ne može verbalno da vodi nikakve rasprave. Ne može i to je to. Ja mogu se svađam sa 10 ljudi 3 dana i ja ću to istrpiti. On ne može, on odmah krene. Izlazim one vene, peni, šeta, ludi, vređa, ne može. I to je to. Ja sam te stvari shvatila verovatno kad smo mi raskinuli naš odnos, da on ne može da izdrži pritisak kao ja i to je to. Ništa drugo od toga. Ne znam sa čemu ovo kao da ja nešto sam mirna da bi se ja s njim pomirila. Ne, ne mogu se svađam na silu. Ne zanima me se svađam na silu. Ne volim kad ovako dođe priča ovde, razumeš? Znaš, kao sve dobro, sve super, ne, nećemo se pomiriti. Ubi me po kući da se pomirim. Ja tebe ubi. Da, ti, brate. A evo, pitali bi me to. Ja joj kažem, neću, jel me voliš, što me ne voliš, što ovo, što ono, hoćeš da se kurvaš još. Vamo, tamo, znaš, samo uludira da se pomirimo. Kad kažeš hoćeš da se kurvaš još, na šta misliš? Kako? Kad kažeš hoćeš da se kurvaš još, na šta misliš? Pa misli na ovo što sam uradio sa kamerom i sa Sarom. Meni to nije normalno, iskreno, one kapira sam ja u stanju šoka.
razumeš? Meni da neko priča 6,5 meseci me voli najviše na svijetu, ne bi bio s drugom devojkom, pa šta sad sad i dok od urodi, meni to je jedna vrsta šoka. A sad ono što, ja bih volela, stvarno smo mi zajedno, ali ne kažem da je normalno da se mi pomirimo. Nevezano za te situacije, samo kažem, znači ne znam što on sad, ali on uvek kad nešto kao krene da izlaže, on nešto kreće mene da, znaš, da sebe nešto uzdiže, kao da ja njega jurim i tako dalje. Da li ga jurim ili ne, mene boli uvo. Ja ću kažem, ja ću puzim za njim ovdje ako hoću, ja kad nekog voli, mene ne interesuje. 50 ljudi ja kažem, trčeš za njim, boli me uvo, trčeš ja za kim ja hoću i kad ja hoću i bit ću s kim hoću, u kom momentu hoću. A ja sad kao, ti trčeš za mnom, ti sad, znaš, to mi je ono kao ko je raskinuo, kao prvi, znaš. Ne, znaš šta sad ispada? Sad ispada, ne, ja tebe volim i ja ću da idem za tobom i ja ću, ti ne možda i da ideš od mene, ti si moj, to je to. I šta, ugase se, emocije, šutne me, čao. I ja tu, znaš kao, šta sam ja onda? Znači, iskorišćavaš me. A ja kažem, on neću se pomiriti s tobom. E, to je ključno pitanje, da li se ti osjećaš kao iskorišćen, ne ona kao povređen? Da, pa evo sad, u ovom trenutku da. A što sad? A u ovom trenutku da. Ti kažeš, ti si moj, ti meni, ja tebi ne dam, ti nećeš ovdje imati nikoga, ja kad ustanem nešto da kažem, ona odmah me zamera, razumeš te neke stvari. Ja joj kažem, ja sam definitivno rekao, nećemo biti nikad zajedno. Razumeš? Evo, sad će večeras, čim završi ovo, ona će mene, papa, je li moguće tako da pričaš, moguće? Ne, ja sam donio odluku, mi nećemo biti zajedno više. I to je to. Poslije tih stvari, gotovo, prelila je čašu, gotovo. Nemoj mi se budu dozati. Okej, možda nećeš da budeš sa njom u emotivnom smislu. A da li bi imao sa njom, recimo, odnos popijete malo više posle žurke? Da li bi tako bio sa Milicom? A popio sam ja, evo, dva vikenda i ništa. Razumeš? Okej, znaš kako ti kažem, Gorane? Da je Milica malo navalila, verovatno bi popustio. Ne, pa navaljuje ona već 2-3 dana, ali ništa, ja ne dam se još. Jo, daj boš se. Ne, hoću ti kažem da ovaj, kako se zove... Pa mene blam, iskreno, ja njemu tu kao lupeta gluposti. Znači, odnos mi je trenutno takav, ne možemo toliko lagano se odvijemo jedno od drugog. I to je to, ne znam što on sad priča, kao ja popila, ne popila, spavao sa mnom u krevetu tu noć, zato ti si smije, čovjek. Apsolutno nije bitno. Trenutno nam je odnos takav bolestan kakav jeste. Verovatno se nikad u životu nećemo pomiriti. Imamo još 2 mjeseca ovdje, da li će biti ovako ili neće, nije nam ni lagano, niti bilo šta drugo. Ja sada pričam ko za kim juri ili nešto, meni to van svake pameti. Niti on može bez mene funkcioniše, niti ja mogu bez njega. Možda ćemo moći za neko vrijeme, sada trenutno ne možemo. Ili možda ćete moći napolju? Verovatno ne, ali možda ćemo moći. Ja ne znam što će bude sutra. Razumeš? Pa ne mogu ja sad, nego, znaš šta, Terza nikad nije znao da uživa u momentu, znaš. On je meni konstantno, ne znam ko ovdje, taj hipotetički neki problemi, kao, on je meni to, ti ćeš, kad izađeš napolje, ti ćeš mene da ostaviš, ja ću tebe ovo, sutra ovo, znaš, mene to ne interesuje, ja ne znam sutra da ću ustati s temperaturom ili neću, ja ne mogu raditi što će bude sutra, znaš, nego se on sad posveđa ovdje s ljudima i onda sad ovdje kao divlja nešto ovo, ono. Apsolutno, odnos mi je tako kako smo rekli da jeste i ne znam što ti sad pravdaš. On kao da ga, znaš, ne, nas je generalno blam zbog ovog odnosa i to jeste činjenica. Nije normalno da ja idem da spavam kod nje u krevetu. Nije normalno da se mi ljubimo, a nismo zajedno. Da. Razumeš? Mi smo sad u kombinaciji. Evo sad, mi smo u kombinaciji, kažem. Pa to je kombinacija. Pa šta je to nego kombinacija? Ja bi najviše volio da ne bude ništa. Pa da. Dobro, šta da vam kažem, ostaje da ispratimo šta će se dešavati između vas dvoje, hvala vam puno. Izvini za ovaj blam, brate, koji mi je bio prisutan u kadru. A ostala su još neka pitanja i sada ćemo čuti i videti koga će to Joca